E, zdravo. Danas ću da vam otpevam pesmu od Leticije Milovanović, Oj Srbijo Mila. E, pesma Oj Srbijo Mila od Leticije Milovanović ide ovako, a ja sam sam komponovao muziku. Slušaj. Oj Srbijo, zemljo na Balkanu, kako mila da ti vidi planu, ne nestaše sve one devojke, u narodnoj nošti sa kudeljom za pojasom, to prateći stada po planku, pelaše malo svoj.